Ali ta diverzija iskretanje na nešto drugo je u svim ovim podelama koje sam ja navela, recimo u vaks-antivakserskoj podeli debatuju ko je bio za vakcine, ko nije bio vakcine, ali niko ne priča ko je bio za respiratore, ko je zarađivao na korupciji, s kojim pravom je ovaj malo umnik kupovao te respiratore. Ima li neko da to pita? Pustite vi da li je ovaj bio za vakcinu ili nije bio za vakcinu, to je bezvezna stvar. Tek se sad otkriva šta su radili s tim virusom, odnosno sa ovim otrovnim bakterijama ili bojnim otrovima. O tome mi nećemo pričati, to će se tek sad otkriti. Ali šta mi treba pričamo? Ne treba pričamo ko je u Srbiji bio za ovo i za ono, nego ko je tebi dao pravo da ti iz budžeta kupuješ respiratore po svom nahođenju, budalo jedna, ti ne za šta je to. A o tome niko ne priča. E, vidite da o tome niko ne priča. Da. Onda niko ne priča... U veze nema sa time. Pa upravo to. Čemu služi ta priča vakser, antivakser? Upravo da ne bi pričali o pljački. Nije pitanje vakcine, je pitanje bre pljačke šta ste radili za vreme te COVID afere. To je bila operacija. To je psi op operacija. COVID priča je psi op operacija. I svesti kako je ukrao PKB? Da. I svesti ove? Da. Pa Tači došao na jezero Gazivode, izbeće rat na Kosovo i za to vreme... ukrade za 107 miliona, što je smešno. To su klasične, primitivne diverzije i da se o tome ne bi pričalo, sad pričamo da li je, ne znam, neko sa liste ovoga bio za vakcine ili nije bio. Nebitna tema. Ali zašto gospodin koji vodi tu listu ne pita drugovi šta ste radili sa respiratorima? Gde su pare? To je tema za tu listu, a ne virus. Koliko su koštali? Ili ja sam pričao o virusima, ali o mentalnim virusima. O mentalnim virusima, šta su nam radili? Pa sad sam napisala ovu knjigu. Jer ja u knjizi pišem o tom mučenju koju su oni nama radili. To je čisto politička stvar bila. To nema veze s medicinom. Medicina je bila samo taoc, to sam stalno ponavljala. I zato hoću da se pomerim sa belih mantila na političku zloupotrebu jedne afere. Zato kažem, a o tome niko ne priča. Ljudi su umirali od ovog doma, pusti tu priču, od čega su umirali, to ćete tek da saznate kad budu osuđeni ovi kriminalci u svetu. Ali da mi da pričamo ko je ovde pljačkao ljude nabavljajući razne serume za pare iz budžeta, te respiratore, ko je nas dao kao kobaj za testiranje raznih otrova, ali o tome da pričamo. E, to neće, jer je to, zapravo to je prava. I onda ispada da su ove sad neke nove liste, da su bile to kao neke slobodarske liste koje su bile, ma nisu. Pa ti ljudi su svi ćutali. Svi su ljudi ćutali. Jedino smo, eto, Jovana i ja nešto pričale u toj aferi, i naravno naš Alek, ali on je hirurg, pa čovjek ne zna, mislim, ne priča mentalno, o mentalnim stvarima. Dobro, ima i... Molim vas, onda kad je krenula, jer ja sam pomenila težište na izbore koji su tada bili, ono je bila kampanja. Jer cela ta papazjanija je služila za kampanju, a ne da će ko da se leči ili ne, to je bila zloupotreba politička. E, o tome niko nije hteo da govori. Onda, naravno, ovo što ste vi rekli, zapad, istok, katastrofa, mislim, ovi koji tvrde da su rusofili, ako već nemaju tamo neki dosije u FSB-u da ih bukvalno vijaju Rusi za kriminala i toga ima koliko hoćete, pa onda dolazi to do te, to se zove okretanje za 180 stepeni, ako te tamo vija ruska služba, onda ćeš reći da si rusofi, to ti je najbolje da se spaseš. Ako već nemaju to pojma, nemaju ni šta je ta kultura, niti znaju, niti bilo šta dublje znaju, a opet ovi koji tvrde da su kao neki veliki Europejci, oni ništa ne znaju, opet ne, oni ne znaju šta je život u Evropi. Razumete što hoću da kažem? Ja jednostavno pričam. Zato sam davala primjer mog supruga koji je, eto, ajde, treći put, neću sada da privatizujem, ali treći put kažem, reću samo kratko, trebalo je neku rutinsku operaciju da podnese. I ovde su mu rekli, biraj neki model od 4 do 15.000 evra će koštati. Ja pitam, pa dobro, jer ima, on je rekao, spaljanje porodice, ja imam neko socijalno osiguranje, mada socijalno osiguranje u Srbiji uopšte ne funkcioniše, ali rekao, znate šta, može li to manje da bude skupo, jer ipak, a ne može, znate, mi nemamo ugovor, ne, pa dobro, jer imate zakon o spaljanju porodice. Jao, nemojte, gospođo, to ne funkcioniše. Jer ja kad sam se udala za Iva, u Francuskoj, ja nisam imala socijalno osiguranje, meni su rekli sve što vam se desi, idete preko supruga, dobijate automatski pravo. Pa zašto mi o toj Evropi ne pričamo? O čemu oni pričaju?
Ja hoću da pričaju o toj Evropi gde je operacija košta 2-3 evra. On je sad platio je nekih, ne znam koliko, to će mu biti vraćeno na račun, on šao na kontrolu koliko košta, stavio 2 evra. 100% pokrivenost, znate, imaju vitalnu, imamo vitalnu kartu, pa imate od 70% do 100%, zavisi. Ali za neke operacije 100%. Pa ja hoću o toj Evropi da pričam. Oni pričaju, kaže, šta je naredila, ne znam, neka Lajen ili ove, pa pustite vi to ljudi. Pa postoje i nacionalni parlamenti. Samo se priča o EU parlamentu. Evo, ja sam sad u francuskom nacionalnom pričala, bila jedna sesija o Kosovu, pričali smo. Ti nacionalni parlamenti mnoge gluposti EU strukture odbiju. A to se ne priča. Recimo, Europejci u Srbiji o tome uopšte ne pričaju. A ovi opet... Kod nas se oduševe kad čuje neku glupost. Pa, o čemu kažem? Jeste videli kako su branili jednog opozicionog kandidata? Ne znam koliko ste ispratili u kampanji. Yes. Branili su neodbranjivu stvar. Znači, čovjeka koji očigledno nije postupio ispravno, svi su uzeli da ga brane. Da li je to normalno da on kaže, ja neću odustanem, manje ću se pojavljivati u kampanji, ali ostajem na listi, glasajte za mene. Ne znam o čemu pričaju, da li o ovoj seksualnoj aferi. Pa to je, mislim, to je dno, mislim, ja to stvarno... Pričam kao fenomenu, da li je normalno da se brane, da se sve se toleriše, sve je dozvoljeno? Sve što se ovde brani jeste pokriće za nešto. Ovde nema autentične odbrane čoveka. Ovde čoveka niko ne brani. Ni običnog čoveka, a ni političkog kandidata. Sve je u funkciji neke utilitarne radnje. Instrumentalne radnje. Znači, kako bi rekli kriminolozi, sve je sa predumišljajem za nešto treće. Jer nema nijedne iskrene reakcije. Ali ovo sam htela, zašto sam vam ovo rekla? Mi pričamo ko je levo, ko je desno. Ja sam čula, ako je to tačan podatak, a verovatno je tačan, da Srbija, ovakva kakva je, stradija, jadna, siromašna, ima 33.000 milionera. To je Forbesom. I 48 milijardera. 47 milijardera. Dobro. I nemamo tu vitalnu kartu. Pa zlatno doba je. Tako je. I nemamo vitalnu kartu u medicini. I sad mi, ti koji napadaju ovu listu novu, jel? Oni pričaju o tome ko je bio za vakcinu. Umesto da kažu, bre, čoveče, ajde ti sutra da uzmeš neku funkciju, pa se boriš, bre, za ovo, da se operišu ljudi za teške operacije, da im bude besplatno. Da mi nešto rešimo u ovoj zemlji. A šta me briga zašto si bio i kakav ide i da li ćeš da pričaš o bilju, zdravlju, o rakiji, to nas ne interesuje. Ajde da mi sredimo nešto, ovo za mi ništa nije sređeno. Mi nemamo ništa. Ovde čovek kad se razboli, on je u užasu. Ja mogu da pretpostavim kako se osjeća. Ja sam se za drugo biće bojala. Ja sam tako imala uživlja, hvala Bogu, moj suprug je na kraju pristao da se tamo operiše i sve je bilo odlično prošlo i ništa, misli, sve pokriveno. Ja sam ga ubeđivala, on je mislio Srbija je, on čim je Srbija u pitanju, sve hoće u Srbiji, to je za njega obećana zemlja i tako da. Jedva sam ga ubedila. Rekao, molim te, jeste da mi kritikujemo vlast tamo, ali ko Boga te molim, idi tamo gde još uvek postoji neka tekovina rešena koju EU nije uništio, još uvek nisu uništili francusko zdravstvo, nisu do kraja uništili, jel? Idi tamo, imaš najbolje lekare iz Mopelja i on je... A zašto mi to nemamo? Zašto mi o Evropi ne pričamo na taj način? Nego pričamo šta je ova rekla, gde čije je Kosovo, čije nije Kosovo, da će da uzmu ovo, da će da uzmu... Zašto mi ne pričamo, samo da vas to pitam, evo, zašto nas povratnike neće da čuju? Zato što bismo mi rekli šta tamo valja, šta ne valja. Ja stalno pričam šta valja, a onda mi kažu, a vi ste za Evropu. Ma jesam za Evropu, ali za tu takvu Evropu, jesam. A ja ću vam odmah reći šta je u Rusiji jako teško. Meni deo porodice tamo živi. Ja jako volim Ruse, to mi je deo i porodice i sve, ali ima tamo loših stvari. Šta se misle sada? Pa ne, ima ovo što je Putin doneo neke zakone o porodici, dobri su. Dobro je to što ima sumnju prema tim raznim biotehnologijama novim koje testiraju, pa je izašao iz pregovora sa Svetskom zdravstvenom organizacijom. Dobro je što je dao za porodicu neke pare. Imamo jednog prijatelja Francuza koji je oženjen Ruskinjom, ima petoro dece, dobijaju dosta od vlade. Ima dobrih stvari. Tamo imaju i penziju ljudi koji nikad nisu radili. Imaju dobrih stvari, ali ima i nekih koje nisu rešene. Ja želim da ljudi pričaju o Evropi i o istoku.
samo u funkciji toga govori čoveče istinu, šta valja, šta ne valja, nemoj da mi se svrstavaš ideološki. Najveća, evo, završavam to poglavlje, najveća tragedija za srpski narod jeste da se delimo na one koji vole istok i na one koji vole zapad. To je drama. I na tome sve te razne utilitarne tavistok metode uspevaju, jer u Srbiji čim baciš klicu četnici partizani,